Ana Bulatović i Lazar Čoli Zola su se tokom današnjeg nedeljnog popodneva izdvojili te su porazgovarali o njegovoj situaciji sa Miljanom Kulić koja je u posljednjih par dana i tekako turbulentna i komplikovana. Nakon što je Čolić u noći za nama još jednom odbio Miljanu, on se osjećao loše zbog svega što je priredio sebi i porodicama. Kada je otišla, ono jutro meni kao da je neko srce iščupao, ja ne mogu da verujem da sam ja sinoć plakao i znam da bi ona dala život za mene, ali sam tako nesrećan, komentarisao je Zola. Znam, vidi se, da te voli, ali tu nema, Bože pomozi, sećam se i onih 10 dana i znala sam da će da ispadne neki haos, dodala je Ana. Ja sam se nadao, ali ona nije mogla da izdrži do mog rođendana, da se sprdamo, šalimo, a sa nama je posle 3 dana ispao cirkus. Možda kada bi sve malo popustio, pa bi se drugačije ponašala, žalio se Čolić. Kako vi napolju, pitala je Ana. Ma ovde smo 2 godine napolju, kada smo bili zajedno, 20 dana bude topi, onda kreće haos. Ma mi ne odgovaramo jedno drugom, nama bi bilo top da se viđemo 10 dana, ali posle toga sve njoj smeta, sve meni smeta, neverovatno to je, ne znam, neću više sebi ni nju da uništavam i blamiram, konstatovao je Čolić.